narednih 10 dana. Ma molim vas, želim da čujem šta mislite o Janjušu i o Aneli. Evo, ako mogu ja prvo. Izvolite. Baš su mi dragi ovako oboje. Sad baš kažem i nebi. Moje iskreno mišljenje je jedina istinska ljubav obostrana, sa obe strane, stvarno i najiskrenije su njih dvoje. Da li će napolje opstati, ne znam, ima tu dosta faktora, opet i stariji su, imaju decu i te njihove živote i porodice i sve to. Ali iskreno ti kažem, baš se to nekako oseti i vidi. Oni kada nisu zajedno, njima nije dobro. Znači oni nisu, oni su u depresiji, on je u rehabu, ona u krevetu, razlači se, ne sređuje se, nije joj dobro. Prosto te stvari ne mogu da se odglume. Kada provodiš vreme, ja sam stvarno provodila dosta vremena sa njom tamo i ubeđena sam jedan kroz jedan da stvarno ima emociju i to jako veliku prema njemu, kao i on što ima prema njoj. I rekla sam više puta, on to nekako transparentnije pokazuje i više nego ona je malo tako zatvoreniji tip, ali znam da... Ali isto tako, kada sam ušla, sam rekla, pošto su bile nominacije, on je bio nominovan, zamerila sam mu te psovke, zamerila sam mu boma i te uvrede koje su iznosili na račun i porodice i generalno jedno drugom. On je nju ozbiljno uvrede izgovorio. Jeste, zamerila sam mu to, rekla sam mu, slaže se onda, to nije trebalo, to je u afektu. On se složi pa opet ga uhvati, afekat je opet... Jeste, teško je. On je meni master u sarkazam, tako da stvarno... Jeste, to jeste, to stoji. Znate kako kažu, kad se neko izvini ili kao navodno zažali za nečim, a posle uradi isto, to ti je... Pa se opet izvini. Jedan vid manipulacije. Lepe reči, a dela isto. Ali sa jednom stvari se ne bi složio sa to. Kad su zajedno, ona šuška pored njega, gleda, kocka ona. Čim je neki problem, ona namunji se, pršti u klubu i to. Udara mu kontra. Znaš? To je klasična kontra, sujeta ženska, da ga povredi. To sređuje se, ne sređuje se. Ne, preko dana, ona u krevetu, na nežini, to je emisija i to, da. Hoću ti reći, to si u pravu, ima istine, teraju jedno drugo minut. A prosto nisu klinci, stariji su, ima... Vidi se ta emocija, oseti se ta emocija. Prosto to ne može da se isfejkira. A da li je istina da se najčešće posvađaju kad on izgubi u kazini? Na kocki. Pa ima i toga, on tada baš... Pa ja mislim da... Njemu je to... Ja mislim da on čeka utorak samo, kao još neki da... Da, to je njemu izvorni ventil tamo. A i generalno ne možemo da zaboravimo da su stvarno prošli oboje kroz jako teške životne situacije. I on sad naročito ne može se opustiti da peva, da igra. Jeste, i on jako mu je teško i vrlo često se osamljuje tamo i plače i sve. I hiljadu puta sam ga videla. Tako da stvarno su prošli kroz životne teške situacije i njima se baš tamo život izdešavao, ono, ne do Boga nikom, i njemu i njoj. Tako da... S te neke strane mogu da razumem, kažem, ne opravdavam takve reči, te uvrede, uplitanje porodica, mislim, tamo posla, to je katastrofa, ali što se tiče emocije, evidentno je sa obe strane, ja sam sigurna. Sad će biti napolju, kako će biti, ne znam, ali da se vole, vole se. Da li će da izgore u toj prevelikoj strasti, kako oni kažu, ljubavi koju osjećaju jedno prema drugom, ili ipak navijate, zapravo mislite da mogu da imaju perspektivu i napolju? Ajde, oženjen, porodičan čovek, mudar. Znaš kako, za to njihovo vređanje pa izvinjavanje i to, mislim da, na primjer, kad već uđu u malo žešće svađe, da nema više način kako jedan drugo da povrede, znaš. Pa onda malo krenu i na porodice to, pa se posle izvinjavaju kada ukapiraju da su povredili. Znaš kako kažu, mladi se pomire, a porodice ne zaboravljaju. Na početku je mislim spomenuo da niko više od 2-3 dana nije izdržao da ne razgovara. Jer nemoguće, non stop su zajedno, 24 sata su zajedno. Baš smo u prvoj emisiji pričali, ljudi na TV-u gledaju i kažu ja ovaj u gaćama prošao pored ovog. Oni žive zajedno. Život. Kao studenti, znaš ono, kao žive zajedno, ovo ide, tušira se, ono, raspored na vratima. To je tako i na primjer, njih dvoje. Zajedno su 24 sata. Okej, Janjuš ima neke svoje trenutke kada ovo. I te svađe krene žešće i luđe i onda se izvinjavaju kad ukapiraju da su prešli stvarno granice. I bili su na pauzi, ne znam, mesec dana. Vrata se u njihovim glavama malo izbistrali. U trenutku kad je Janjuš sve najgore pričao o njoj, ja sam tad ukapirao da on stvari flipno za njom. Da je to njegov, da je tad, da, ja sam to gledao na taj način da je to u stvari njegov odbrambeni mehanizam, da je on zbog toga tako reagovao, jer u stvari vjerojatno se i on borio unutra sa emocijama šta, kako, jer ja mislim da on ipak ima neku sliku u napolju
jer on je rešio kući sa bivšom suprugom, sa detetom i to, i da on je možda mirniji što s toga tiče, a ona mislim da ne zna šta je čeka. Vjerovatno ima neku zadršku. Tako da, taj trenutak kad je on, mislim da je čak i u live-u nekom bilo, da je on nju svašta izgovorio i da je to bio taj prelomni trenutak kad je on ukapirao da... I svašta nešto se izdogađalo za vikend, ali o tome ćemo tek od ponedeljka. Danas je nedelja, što bi rekli ljudi, lagani smo. Nedelja je lagana. Kao ša. Dobro, ovo je bilo sjajno što ste komentarisali, a sada ćemo polako otići da vidimo kako je moj dragi kolega i oca novinar uključio na Viber call nikog drugog nego Boru i Milicu. Moram da kažem da sam i ja sama bila na tom veselju i da priznam da skoro na boljoj svadbi u životu, zapravo u poslednjem periodu na boljoj svadbi nisam bila, to odgovorno tvrdim. Hajde da čujemo kakvi su njihovi utisci, kako teku pripreme i čini mi se da se danas i crkveno venčavaju. Sad ćemo čuti šta su imali da nam kažu.